Pozdravljam vas ispred izborne komisije opštine Pirot. Za 24. april 2016. godine raspisani su izbori za narodne poslanike Narodne skupštine Republike Srbije i izbori za odbornike lokalne samouprave. Izbori su jedinstveno sprovedeni za narodne poslanike i odbornike skupštine opštine Pirot, što je usložilo sam narodne Ali on baš. Sad će vidimo se u ovom